Lazara, ti si naš Nemac, tako da kažem. Ti radiš uglavnom mečeve Bundeslige i nemečki kup uglavnom ti radiš. Završena je sezona. Bayern je očekivano svoju titulu. Potpuno su bili dominantni ove sezone. Jednostavno niko nije mogao da im da izađe da se meri sa njim. Pa dobro, to je bilo i očekivano kao gotovo i pred svaku sezonu u Bundesligi. Dortmund s vremena na vreme uspe nešto više da uradi. Wolfsburg desi im se jednom u 5, 6, 7 godina, ali sada počinju opet da prave dobar tim. Bayern je ubedljivo najjači u Nemačkoj i finansijski i igrački. Oni su ove sezone imali nenormalnih problema sa povređenim fudbalerima. Oni su završili sezonu bez Robena, bez Riberija, bez Alabe. Javi Martinez je odigrao jedan meč u Bundesligi. Thiago Alcantara godinu dana nije igrao. To su neke stvari koje drugi klubovi ne bi jednostavno mogli da podnesu, ali u Bayernu je situacija drugačija. Oni su, kad se povredio Javi Martinez u Superkupu Nemačke, uspeli da kupe Xabi Alonso iz Reala i doveli su Mehdija Benatiju, koga je tražilo 10 klubova u Evropi. Oni su došli, pitali koliko košta, platili i doveli ga. Pritom se i on povredio, pa su onda opet morali da igraju sa Danteom pozadi, koji je u drugom delu sezone pravio kardinalne greške, ali je ipak se vratio i Bad Stuber, koji dve godine nije igrao fudbal zbog povrede. I jednostavno, kada se sve to sabere, da je Lam odsustvovao zbog povrede, Schweinsteiger takođe, Lewandowski je pred kraj sezone imao problema zbog onog sudara, tačnije nokauta od Michela Langera ka golmana Borussia Dortmund, pa je igrao sa maskom na glavi. Bayern je i sa svim tim problemima rutinski došao do 25. titule prvaka Nemačke. Ne bi su možda platili ceh tim povredama u Ligi šampiona? Ali jesu sigurno. Sigurno, jer oni jednostavno nisu isti tim bez Robena, Riberija i Alabe. Pa uzmite sada Barceloni, Mesija, Neymara i Jordi Alba. Da li će igrati isto? Nemoguće. Spomenuli smo Wolfsburg. Oni su stigli do vice šampionske titule. Igrali su stvarno sjajno, posebno u drugom delu sezone. Kevin De Bruyne odigrao briljantnu sezonu. Eksplodirao je baš dosta. De Bruyne je stigao iz Chelsea kao i Schürrle, koga su doveli u zimskom prelaznom roku. Oni prave tim da pokušaju da budu konkurentni sa Bayernom. Neće njima biti ni malo lako, ali su pokazali u drugom delu sezone da oni imaju još mnogo dobrih igrača, poput Maxa Arnolda, poput Ricarda Rodrigueza, poput još nekih mlađih momaka koji igraju u poslednjoj liniji. Igra toplo-hladno. Dosta odigra dva meseca, da 15 golova, onda ga dva meseca nema nigde, onda nekome da hat-trick i na tome se završi. To je njegov problem, on nije konstantan jednostavno tokom čitave sezone. Međutim, treba uzeti u obzir da je Bas Dost imao i problema sa povredama koje su ga odvojile od terena prethodne sezone, ali svakako da su oni najprijatnije iznenađenje ovogodišnje Bundesligi. S druge strane, Borussia je možda jedno od najneprijatnijih iznenađenja ove sezone. Posebno u prvom delu. U prvom delu da, u drugom delu sezone su oni pokazali kako mogu da igraju. Jürgen Klopp se možda negde i zasitio te jurnjeve za Bayernom, shvativši da je to nemoguća misija, da on ne može više da ih stigne, da kako god koji igrač zablista u Borussiji, Bayern dođe i može da ga kupi. Daleko od toga da Bayern to radi namerno da bi oslabio rivala, Bayern radi to da bi pojačao svoj tim, a ne da bi oslabio konkurenta u Bundesligi. Dortmund je u drugom delu sezone zaista prikazao neke odlične partije, ali videlo se da to više nije isti tim koji je igrao i finale Lige šampiona, koji je mogao da izađe na crtu Bayernu kad god je hteo. Klopp je otišao, to jest ide nakon finala kupa. Oprostili su se navijači od njega. On je rekao da to nije oprošti, da on hoće da se oprosti na ulicama Dortmunda kada osvoji kup Nemačke. Videćemo da li će uspeti u tome ili neće, ali ako to uspe, zamislite samo kakav će spektakl da mu prirede u Dortmundu. Sljedeće sezone dolazi Thomas Tuchel, opet trener Mainza. Opet Dortmund ima svoju filozofiju i svoj sistem rada i probat će opet da se vrati tamo gde mu je mesto, a to je u sam vrh nemačkog fudbala, gde je sada i ponovo Borussia Mönchengladbach, gde je Leverkusen. Po meni mnogo više je podbacio Schalke, koji je imao ogromna očekivanja i ogromne ambicije pred početak sezone. Na kraju su se domogli samo Lige Evrope i to su miljama bili daleko od Lige šampiona. Koji je za tebe najjači utisak ove sezone u Bundesligi? Teško je zaista izdvojiti, ali definitivno partija koju je pružao Kevin De Bruyne u Wolfsburgu sa 20 asistencija je bio prvi asistent ligi. Najbolji asistent Bayerna je bio Thomas Müller, koji je imao 10 asistencija.
to govori samo za sebe.